Pozdrav svima. Ovaj video predstavlja prvi u seriji klipova u kojima ćemo pokriti osnovne i napredne alate kao i tehnike rada u AutoCAD okruženju koji je namenjen studentima arhitekture. Smatramo da svi studenti arhitekture treba da budu edukovani u bazičnom načinu komunikacije svojih ideja klijentima i to preko 2D crteža, odnosno primjenom draftinga. Stoga u ovom celom kursu pokrićemo osnovne stvari koje se tiču rada sa linijama, layerima, hatch, blokovi, dimenzionisanje kao i anotacije, priprema za štampu, plotovanje i eksportovanje i to sve na klasičnim i standardnim primerima ili grafičkim prilozima koji se generalno koriste u arhitekturi kao što su osnova, presek, izgled, situacija i aksonometrija. Međutim, pre nego što krenemo uopšte da radimo u AutoCAD-u, zgodno je da pogledamo kako uopšte da ga instaliramo, posebno ako smo student. Tako da možemo da odemo na bilo koju stranicu i da ukucamo na Autodesk Education, jer u okviru ovog dela, ako se dokaže da ste, objasnit ćemo što znači kasnije, ako se dokaže da ste u edukativnoj sferi, da je tako nazovemo, dakle da ste student ili edukator, možete da dobijete besplatnu licencu u roku od godinu dana gde možete onda da koristite ovo sve. Konkretno potrebno je da napravite nalog i da pošaljete neki dokaz za sve to i kada to uradite onda možete da preuzmete proizvod koji vam je potreban. Tako da sad na ovom ovde sajtu možemo sad otići, na primjer, tražimo AutoCAD. Konkretno oni sad ovde nude neke stvari koje se tiču kupovine, međutim ta stvar ne treba. Ako ne uspete da dobijete edukativno, uvek možete otići na free trial koja će vam trajati samo 30 dana. Međutim, sajt je nekako čudno napravljen da ne funkcioniše uvek kako treba, tako da ako odete sad na Autodesk i Education, na primer, i AutoCAD, sve to, onda bi trebalo da dođete na neku ovakvu stranicu. Dakle, ako se izgubite negde, znate kako da izađete na to. Konkretno ovde sad možemo da izaberemo ili jednostavno odmah da pronađete ovde, evo ga AutoCAD, ali ako neko nema odmah to na raspolaganju, možete otići ovde na Architecture, odabrati Windows kao platformu i pojavit će vam se programi koje možete da imate. Ako ste eligible, odnosno ako dokažete da ili radite na fakultetu ili ste student, ili onom studentskom karticom, ili tako što ćete otići u opštu službu i dobiti neki dokument koji potvrđuje da ste student i da vam je ovo potrebno za edukativnu licencu. Generalno postoje klipovi za sve to. Kada uradite ovde Get Product, onda će vam se pojaviti ovo Install ili možete ovde da downloadujete nešto i da instalirate. Mi predlažemo da instalirate 2023 verziju zato što je najskorija. Ako se desi da su neki alati drugačiji u odnosu na ono što imate, verovatno je problem u verziji. Kada preuzmete ovo, oko 2,5 otprilike ili oko 3 GB je potrebno mesta i nakon toga kada sačuvate i instalirate, trebalo bi da vam se pojavi negde ikonica dole i kad je otvorite, doći ćemo do ovog prozora ovde. Sad, nijedan od ovih template-ova ne moramo trenutno gledati, mislim da odmah možemo da krenemo sa nekim crtanjem ili draftingom, tako da ćemo otići ovde na New Drawing i pojavit će nam se onda ovaj canvas. Ovaj canvas ovde generalno se beskonačno proteže, tako da kada pomerate kursor miša, dobit ćete ovaj kao krstić. U ovom ovde delu vam se nalazi koordinatni početak, što će biti bitno kasnije za proces rada. Ako se u bilo kom momentu desi da izađete van ovog vidokruga, on će nestati, uvek će se nalaziti u levom uglu, tako da ako hoćete da vidite gde se nalazi, uvek možete probati da odzoomirate i da probate da pronađete ove dve ose. Kao R, G i B postoji, to je X, Y, Z, i način na koji se penujete, P, A, N, ako ikad budete tražili pomoć zašto nešto ne radi, pen je ovo pomeranje, dakle kada pritisnem srednji klik i pomeram, mogu tada da se krećem po celoj sceni. Ako slučajno se desi da držite Shift, što se može desiti prilikom rada, i nastavite da pomerate, to je da penujete, onda ćete doći do orbitiranja, odnosno kretat ćete se kroz scenu u 3D-u, što može i ova navigaciona kocka ovde s desne strane da vam pomogne. Trenutno za ceo ovaj kurs ostaćemo u 2D-u, odnosno u top view, tako da ćemo svaki put biti ovde. Ako se ikad desi, možemo samo ovde nazad da se vratimo. S obzirom da postoji jako puno načina koji možemo početi, mislim da je najbolje da se upoznamo kroz to praktično. Ovde gore se nalaze neki alati na ovom ribbonu, kako god da se on zove, što možete proveriti
ovde kada budete gledali. Ako vam je drugačije, možete tako doterivati, dakle zatvoriti ili otvoriti ovde. Sad, da li ćete raditi tipa da se ovi delovi tu pojavljuju, pa da se onda otvore ili slično, to je već na vama. Ako se neko do sad nije susretao, ovde sa donje strane se nalazi komandna linija u koju potrebno da unosite komande koje budete naučili i koje trebalo bi intuitivno da se razvijaju. Konkretno, ranije je bilo potrebno da uvek dođete ovde dole i da kucate, međutim, u kasnijim verzijama, naravno, uveli su to, kasnijim verzijama, to je bilo i pre 15 godina, da možete da ukucate jednostavno neku komandu i da se odmah pored kursora pojavi komandna linija sa predlozima šta sve postoji, što počinje na taj način. Tako da što se tiče generalno interfejsa, mislim da nemamo puno stvari o kojima treba da razgovaramo. Dakle, pen je srednji klik, imamo ovaj ribbon sa gomilom alata koje treba da naučimo. Skraćenice bi bile zgodnije da koristite, zbog čega se koristi komandna linija i možete odmah da ukucate, da krenete da kucate i dobit će se nešto što je potrebno. Međutim, nama za početak rada treba da podesimo radno okruženje u kojem ćemo raditi, tako da možemo da ukucamo ovde units i da ih nađemo ovde. Sad, nekad se može desiti da jednostavno ukucam, na primjer, U, pa ću dobiti nešto, UN će biti za units, čim odem na I, može se desiti da mi daje neku drugu alatku, što se može desiti kod ostalih, tako da pazite kad budete ukucavali to. Kad dođemo ovde na units, nalazi se deo za definisanje kako hoćemo da radimo, decimalno je onako kako smo navikli. Ovde se nalazi precision koji govori koliko precizno će biti vaše crtanje, pod uslovom da radimo u centimetrima, gde smo obično navikli, to ćemo ovde staviti. Dakle, možemo staviti u centimetrima, što je posebno zgodno za arhitektonske crteže. Milimetri bi bili za nešto manje, metri su već za nešto veće. Dakle, ili nivo grafičkog, odnosno industrijskog dizajna ili nekog urbanizma. Tako da centimetri su na nivou objekta i za ove male stambene jedinice sasvim zgodni. Međutim, ako već pogledate ovde, sa jednim decimalnim mestom već ćemo preći u milimetre. Tako da u ovom slučaju, da li nam je potrebna ovolika preciznost? Nije, ali s obzirom da vam kasnije za dimenzionisanje može praviti problem, da znate jednostavno da se ovde negde menja. Što se tiče ugla, uglovi su opet zgodni da ostanu na celom broju, ako vam je potrebno možete da ovde menjati. Mi predlažemo neki ovakav način rada. Što se tiče jedinica za osvetljenje, s obzirom da ovo nećemo koristiti, ovaj deo nije posebno bitan. Tako da sa ovako podešenim jedinicama, da znamo da radimo u centimetrima, možemo onda krenuti ovde u neko okruženje. Sad, možemo ići i samo pokazivati šta koja alatka radi, što je poprilično dosadan način, zato što samo pamtimo šta koji radi od ovih alata, ali zgodnije je da to vidimo negde konkretno u primjeni. Stoga, odlučili smo da uzmemo neku osnovu i da na njoj krenemo da radimo. Konkretno, prevući ću ovu sliku ovde, postavit ću je tu i raširit ću je sad ovde scale faktor, već po defaultu možete primetiti ovde dole, da stoji da je 1. Tako da sad, kada pogledam ovo sve, mogu sam da pritisnem Enter, on će ostati 1 i onda mogu još da rotiram ovo, da bih namontirao gde treba da ide. Ja ću za sad zadržati Shift da bi se ovo stavilo ovako u orto mod i ovde će se sad naći neka slika. Za početak isključit ću sve ove stvari koje ćemo proći polako, onda ovaj deo možda i može da ostane. I ovaj grid može da ostane kao što je bio. I sad ovde se nalazi neka slika preko koje treba da radimo. Ove slike ćemo imati i za domaći, tako da možete na njima da isprobate sve stvari koje smo radili na času. Sad, ovde gore se već nalazi osnovna alatka koju ćete koristiti, a to je line. I probat ćemo sada da crtajući preko ove osnove naučimo zašto su neke stvari zgodne i zašto nisu na konkretnom primjeru. Ako sad, na primjer, uzmemo ovu liniju i krenemo da crtamo, ona je po defaultu bela, učit ćemo o layerima u nekom drugom klipu, ali sad ako pogledate, kada prevučemo belu boju ovde, način crtanja je u stvari ili da kliknem na liniju, pa da krenem da crtam ovde, ili mogu samo da ukucam L, pa Enter. Mi predlažemo da koristite skraćenice što je više moguće, zato što će vam to ubrzati proces rada, nego da svaki put morate da idete na ikonicu i da se vraćate nazad. Zbog toga desna ruka ili koju već koristite kao dominantnu treba da bude na mišu, a druga na tastaturi i da na taj način imate povezano sve. Dakle, ako krenemo ovde da radimo, primetit ćemo da se bele boje ovde preklapaju, da će biti dosta nezgodno da probamo da precrtamo ili da koristimo ovo kao neku referencu. Tako da prva stvar koju možemo uraditi sada je da ovu sliku malo potamnimo. Tako što ćemo je selektovati, pojavit će se neke stvari u vezi sa njom i jednostavno najlakša stvar koju možemo da uradimo je da ovaj fade
povećamo. E sad, ako već hoćemo da radimo ovde i podesili smo u centimetrima, druga stvar na koju moramo da obratimo pažnju je upravo taj scale koji je na početku podešen kao 1, međutim moramo da vidimo koliko se nešto dešava. Istu ovu liniju možemo da iskoristimo, dakle ili ćete kliknuti gore ili staviti L pa Enter, da izmerimo koliko je zaista ovaj otvor i da onda probamo da skaliramo celu osnovu da bude shodno tome. S obzirom da postoji dva načina, ja ću odmah ovaj deo kopirati i na taj način ćemo vam pokazati još jednu alatku, a to je copy. Dakle, možemo samo da uradimo copy, kliknemo i ako držimo shift, prebacit ćemo se ovde negde. Dakle, imamo sada dva primjera za to. Prvi način bi dakle bio da koristimo ovde liniju, line. Ovaj deo, ako izmerimo sad, je oko 0,20. Ako crtamo u centimetrima, očekujemo da će ulazna vrata biti nešto šira, što je oko 100. Tako da prvu stvar koju možemo da uradimo je da skaliramo referentno, kad već znamo te vrednosti. Iskoristit ću ovdje alatku move, da mogu ovo malo da pomerim, tako da kada budem skalirao, da se ne desi da se prebaci ili pređe preko ovoga. Dakle, stavit ću na nešto veći razmak. Da li će to uticati ili neće, vidjet ćemo. Konkretno, dakle, videli smo da je ovo 0,20. Najlakši način za rad je da uzmemo scale i da kliknemo, na primjer, ovde i uvek čitajte šta piše dole na komandnoj liniji. Dakle, pita nas da li hoćemo da radimo kopiju ovoga kad skaliramo i takođe postoji mogućnost da referentno skaliramo. Dakle, trenutno, ako pročitate ovde, se nalazi da možemo da unesemo faktor skaliranja. Ako mi sad znamo da je, na primjer, 0,20 trenutno, a treba da bude 100, možemo prostim deljenjem da dobijemo koliko puta koji je faktor skaliranja da bi ovo postalo odgovarajuće. Međutim, za prvi način rada mi možemo jednostavno da odemo na referentno, tako što možemo ili da kliknemo ovde ili da uradimo R kao referencu i on će nam onda reći, ok, reci nam koja je prva referentna dužina, mi ćemo izmeriti ovo i onda nam reci koliko hoćeš da ona bude. Mi hoćemo da ona bude 100. Enter. I onda će se ovaj deo povećati. Sad nekad se može desiti da se ovo toliko poveća da ne možete da izađete, to je da odzoomirate dovoljno, naravno zoom je klasično napred-nazad, tako da onda možete da uradite samo dupli srednji klik i tada ćete dobiti faktički zoom extends. Zoom extends znači zoomiraš dok ne uzmeš sve stvari koje su u sceni u obzir. Tako da sad vidimo da je ovo prešlo malo preko koordinatnog početka. Mogu da uzmem samo move i da ovo pomerim sada tu. I ako se sećate, evo je ova slika sa početka, druga, koju možemo da radimo opet ako budete ubacivali neke blokove i hoćete nešto skalirate preko faktora, kako bismo to mogli da uradimo. S obzirom da ovo treba da povećamo, jer su vrata 0,20, treba da budu 100, to znači da ćemo uraditi 100 podeljeno sa 0,2, što znači 500 puta treba da povećamo ovu sliku. Tako da druga stvar koju možemo da uradimo je stavimo scale. Prvo kliknete gde hoćete da bude skaliranje. Trenutno nismo uključili jednu od opcija koju ćemo pokazati, tako da ne možemo baš da se uhvatimo za ugao, mada nam u ovom slučaju nije ni bitno. Ali s obzirom da ja znam da mi je slika ovde sa desne strane, ja ću skalirati ovo ka levo. Dakle, kliknut ću tu, stavit ću 100, odnosno, pardon, 500, s obzirom da treba toliko puta da se skalira i faktički dobit ću slike koje su identične sada. Mogu da odem ovde na L i da proverim ovo. Dakle, ovo bi sad trebalo da je oko 100, što ovde vidim da jeste, oko 101 je, i ovaj deo ovde je isto tako. Dakle, evo oko 100, sve zavisi koliko je ova linija blurovana i gde smo kliknuli. Tako da, koji god od ovih načina iskoristili u redu je, kada selektujete nešto, možete sa delete da obrišete to i opet sa move kopiramo ovo i stavimo ga na neko mesto koje nam je zgodno za rad. Uvijek je dobro da stvari koje radite budu bliže koordinatnom početku, zato što se više budete odaljavali od koordinatnog početka, način proračuna posebno u odnosu na one aproksimacije i na precision koje ste podesili na početku može da bude problematičan, što znači da može se desiti neko treperenje ili greške prilikom crtanja, tako da je naš predlog da uvek ostanete ovde blizu koordinatnog početka. Kada smo sad ovo podesili ovako, možemo onda krenuti na osnovne stvari koje se tiču primene linije.